Ja sam pisac. Rođen sam u Apatinu i tu sam proveo detinjstvo. Bio sam učesnik revolucije u Mađarskoj 1918. godine, a drugi svjetski rat sam proveo sa našim partizanima od 1942. godine. Posle rata živeo sam u Zagrebu i u Novom Sadu, gde sam bio šef katedre za mađarsku književnost, koju sam i osnovao pri Filozofskom fakultetu. Napisao sam 30 knjiga, a za vas izdvajam 4. Aronova ljubav, roman jednog romana, Drvarski dnevnik i knjigu Optimisti, po kojoj je nedavno snimljena i televizijska serija. Čast mi je što je jedna ulica u Apatinu nazvana mojim imenom. Ali pazite, to nije moje pravo ime. Ako pažljivo gledate emisiju, uočit ćete neke ispravke tim povodom. E pa, ko sam ja? Jen, dva, jen, dva, tri. Pitali smo starije, šta su barošarije? Barošarije, barošarije, to su naše igrarije. Barošarije, barošarije, to su naše igrarije. Ova varoš sad, to je mali grad, ima čuda svoja. Koja, koja, koja? Barošarije, barošarije, to su naše igrarije. Barošarije, barošarije, to su naše igrarije. Da snejediš brašo, da ti nije krivo, cigla, korpa, čarape, apatinsko pivo. Barošarije, barošarije, to su naše igrarije. Barošarije, barošarije, to su naše igrarije. Apatin došla snaša da snajede paprikaša, sve od mnogo riblje klanja, topla banja da se sanja. Barošarije, barošarije, to su naše igrarije. Barošarije, barošarije, to su naše igrarije. Apatin je svetska prestolnica Linčana. Mereno olimpijskim merilima, Čikago bi bio na trećem mestu, Gospić na drugom, a Apatin zauzima samo prvo mesto. Varošarije koriste ovu priliku da objave da sledeća 1991. godina je godina kada je prošlo 9 vekova od kada se Apatin prvi put pominje u pisanim dokumentima, a to ne znači da je tada nastao. Apatin, mali gradić na Dunavu, okružen je veoma plodnim ravnicama i odavno je privlačio mnoge narode. Tako da je Apatin Jugoslavija u malu. Tu ima čak 13 naroda i narodnosti. Ali, narodski rečeno, najviše je Ličan. Možda bi ja ovako mogu da prođem kao neki Ličan. Ličani su se doselili najviše iz Udbina, Donjeg Lapca, Brinja i Srba. Iz svog starog kraja doneli su mnoge šale, ali pridodali su i neke nove. Tako kažu da Ličani mnogo vole fotelj. I od samog početka uvek su predsjednici opština bili Ličani. Samo jednom prilikom uspeo je da im se uvali jedan Crnogorac, a i ko bi drugi. Naravno, i to je bilo samo privremeno, nije dugo trajalo. Ne bi dao moje kršne like, ne bi dao moje kršne like. Za dolare cele Amerike, u Apatini je doseljeno iz Like 2500 boraca Narodnooslobodilačkog rata,
koji su kao kolonisti doveli svoje porodice. Ukupno je bilo 1061 porodica, što znači da je u svakoj porodici bilo u proseku više od dva borca. A ukupno je bilo žitelja koji su doseljeni iz Like 6350, što znači da je u svakoj porodici bilo prosečno iznad 6 članova domaćinstva, a što znači da Apatinci, dok su bili u staroj postojbini, nisu kuburili sa natalitetom ovako kao što se to danas dešava. Evo imam 15 članova porodice. Od toga imam 3 sina, imam 3 ćeri, imam 3 snaje, imam 3 unuka, imam 2 pramunučađe, razumete, i ukupno svega 15, ako sam sve prebrojio. Naši drugovi borci, njegove familije, došli su u novu sredinu, novi način života, običaja. Teško se je bilo možda momentalno i uklopiti. Došao je, dodeljena mu jedna kuća, tako reći prazna, koju su Švabe napustili. On se je snalazio kako se je morao snalaziti. I dobar se deo je snašao. Baš dobre ove fotelje. A kako i ne bi, kad je plete naša Apatinska korpara, jedna od najstarijih u Evropi. Ej, da ti kažem. Znaš, onih prvi posle ratnih godina žali se Ličani Lali. Pa kaže, znaš Lalo, ja ovde kod vas mogu na sve da se naviknem. Samo ne mogu na ovu vrućinu. Pa još sunce kad upeče, pa u ladovini 38. E, na to ne mogu. A tek će Lala njemu. A ko te tera da sediš u ladovini? Drugi je devo ostao ovde, uklopio se ovde sa ovim narodom, što su ostali Švabe, Mađari i druge nacionalnosti. Tu se je počelo izgrađivati, tako da je negde 68. godine Apatin počeo da se rađa iznova. Tamo gdje žubore, Plitvička jezera, krvava i Lika i planinska Vrela, tamo je moj kraj, Lički zavičaj, tamo je moj kraj, Lički zavičaj. Tamo gdje su gradovi, Ospić i Perušić, Korenica, Srbi, Lapac, Udbina i Gračac, tamo je moj kraj, Lički zavičaj, tamo je moj kraj. U doba svetske revolucije u Sovjetskom savezu, čuveni svetski arhitekta Tatlin projektovao je spomenik Trećoj internacionali. To je jedan izvanredan projekat. Svi arhitekti sveta koji studiraju arhitekturu uče o Tatlinu i ovom spomeniku. On, nažalost, nigde nije izveden, sem ovde u Apatinu. I ovde je on izveden sa velikim oduševljenjem. Majstor koji je ovo radio, hteo je da ga oplemeni. Zato mu se spomenik rasveta. Iza nas je galerija Meander i kumovi ove galerije su verovatno mislili na meandre koje pravi Dunav. Iza nas ovde je biblioteka sa 40.000 knjiga koji naravno Apatinci čitaju. A ovo je dom kulture koji je projektovan po jedinstvenom gosplanu za domove kulture u celoj zemlji. Međutim, ovo je rekordni dom kulture. Radnom akcijom on je nazidan za svega 3 meseca. A i u njegovoj bioskopskoj dvorani čuva se jedna velika umetnička tajna. Ovu tavanicu je oslikao, ili boje reći živopisao, Rudolf
udvari. On je rođeni Apatinac, a i umro je u Apatinu. Neki Apatinci ovo čak smatraju svojom Sikstinskom kapelom, naravno u šali. Jer ovde se zaista dogodilo jedno nemoguće čudo. Napravio se jedan nemogući spoj između dobre, čvrste bečke škole, odnosno, kako bi to se popularno reklo, bečke mustre i socrealizma. Ovde imamo red od četiri biste narodnih heroja. Te biste je, po tome kako je bilo zamišljeno, trebao sve da uradi akademski vajar Eugen Kočiš, dobar i poznat vajar koji je završio majstorsku radionicu kod Antuna Augustinčića, jednog od najvećih jugoslovenskih vajara. Međutim, kako je on naprasno umro, a izvajao je tri biste, Miću Radakovića, Radu Končara i Marko Roškovića, ostalo je upražnjeno mesto za narodnog, bistu narodnog heroja Žarka Zrenjanina. Ja sam izazov prihvatio i čak mi je čast što sam napravio bistu koja je u redu jednog poznatog, među skulpturama jednog poznatog vajara. Žarka Zrenjanina sam radio, da kažem, iz sveg srca, ne samo zato što je bio revolucionar veliki, već i zato što je bio meni kolega po struci, bio je učitelj. Dunav je mudra reka. Izabrao je Apatin za svoju sredinu. Koliko ima od izvora do Apatina, toliko ima od Apatina do Ušća. Mnogi su doktorirali na međunarodnom pravu plovidbe na Dunavu. Međutim, sam Dunav uopšte ne postoje nikakva prava i nikakve zakone. Kod Apatina napravio je pravo čudo. Ovo je karta Apatina, ovde vidite Apatin, a ovo je Dunav. Međutim, Dunav nije uvek teko ovako. Nekada je teko ovako, nekada je teko ovako, a nekada je teko ovako. On menja strane i krade obale. 1795. godine, možemo lepo da vidimo u knjizi Lanji Kalmana, Apatin je već bio izgrađen grad. Imao je gradski centar sa gradskom kućom. Međutim, Dunav je provalio ono doba mali nasip, promenio stranu i odneo ceo centar Apatina. I gradska pivara, koja je nekada bila na periferiji grada, danas je postala centar Apatina. A raniji centar Apatina nalazi se negde u ovim plavim dubinama. Nalazimo se u glavnoj ulici grada Apatina, koja ima posebnu vrednost zbog objekata koji se ovde nalaze i zbog čega je cela ulica stavljena pod ambijentalnu zaštitu. Vrednosti objekata su pre svega zbog arhitekture koja je ovde nastala u vremenu izgradnje objekata građanske arhitekture, čiji jedan od predstavnika upravo je ovaj objekat ispred koga se nalazimo. To je objekat koji stvara svoju arhitekturu bez arhitekata, građen je apatinskom ciglom, koja je nadaleko bila poznata još u ranijem vremenu i po broju ciglana koje su tu gradile i proizvodile ciglu, a isto tako i zbog kvaliteta. Dobar deo objekata u Pešti i Beču je takođe pokriven crepom koji je proizveden u apatinskim ciglanama. Proizveden je veoma od kvalitetnog materijala, a ima svoju vrednost utoliko što je
i pokrivanje toliko kvalitetno da ne propušta, bilo da je gusto, dvostruko pokriven, a isto tako i ima svoju dušu taj crep. Nije onako hladan kao što su to sadašnji materijali, savremeni materijali. Silikatnu opeku proizvodi Ciglana Rapid u količini od preko 35 miliona komada i to daleko više nego što je projektovani kapacitet tehnologije. Čak proizvode više cigala nego li što je Krupp rekao da može u takvoj fabrici da se proizvede. Znači, na određeni način su i Nemcima dokazali kad se zapne da može lepo da se radi kod nas. Grad Apatin iznedrio je dvojicu dobrih arhitekata. Oni su svuda gradili, ali su gradili u Apatinu. Oni su obeležili grad Apatin i to nekim sticajem okolnosti izgradili su dve zgrade, i to glavne zgrade u Apatinu, jedne pored druge. Franz Reichl, Nemac, u nemačkom duhu, napravio je tako gradsku skupštinu u gotskom duhu. Ona je bila simbol vlasti. I danas je ona simbol vlasti, u njoj se održavaju venčanja, krštenja i svi ostali administrativni poslovi. Drugi znameniti arhitekta Apatinac je Đula Partoš. Pre 120 godina on je projektovao ovu zgradu po čvrstim i strogim pravilima klasicističke arhitekture. Ova zgrada je oduvek bila zgrada duha i u njoj je danas muzička škola. Đula Partoš je učinio jedan veliki pionirski napor. Ne trebaju da ga znaju samo građani Apatina, nego i mnogo šire. U Sremskim Karlovcima on je projektovao čuvenu Karlovačku gimnaziju u srpsko-vizantijskom stilu. I pred tom zgradom ove godine biće jedna od centralnih proslava velikih srpskih seoba. Dakle, treba mnogo više znati o Đuli Partošu. U Apatinu postoji muzička škola koja je osnovana 1948. godine i do danas je izašlo oko 6000 svršenih učenika. Apatin je ipak poznatiji po ličnosti Abrahama Pala, muzičara svetskog glasa, koji je poznat naročito po svojim kompozicijama, operetama, a i drugim delima. Rođen je 1892. godine, detinjstvo je proveo u Apatinu, a školovao se u Budimpešti, gde je završio muzičku akademiju, i ostao da radi u Budimpešti, kasnije Beču, Lajpcigu, Berlinu. Od 1933. godine živi u Sjedinjenim američkim državama, u Njujorku. Pored opereta, komponovao je i filmsku muziku i mnogobrojne pesme, šlagere, plesnu muziku. I danas se njegove kompozicije izvode i poznate su širom sveta. U Apatinu rođen je naš čuveni književnik i revolucionar
Ervin Šinko. Ervin Šinko živeo je ovde u detinjstvu, pohađao osnovnu i građansku školu, a kasnije, tako reći, u celoj Evropi. Apatin je ponosan na svog pisca. Njemu su postavili i spomen ploču, evo na ovoj kući. Piše da je ovde rođen, ali to je greška. On se rodio u ulici malo dalje od ove, u jednoj mnogo većoj kući sa 8 prozora, dok ovde toga nema. Osim toga je greška na ploči, to piše 3. je, a 5. je oktobra rođen 1898. I zvao se tada Ferenc Spitzer. Dok ovde piše samo, osim Šinko Ervina, što mu je bio pseudonim, Spitzer, a Ferenc ne piše. Volela bih da se to jednom ispravi. Stop. Da zastanemo i da se prisetimo. Sredinom 18. veka Marija Terezija odluči da izvrši nemačku kolonizaciju svih ovih krajeva i da zabije klin između Mađara i Srba. U ono doba ovo su sve bile močvare. Ovde je postojala samo jedna razrušena Opatija, po kojoj je današnji Apatin dobio ime. Naime, Opatija, Opatin, Apatin. U ono doba nisu bili putevi. Ta silna sila da se preseli iz Nemačke u ove krajeve mogla jedino da dođe vodenim putem. Zato je trebalo izgraditi veliko pristanište. Trebalo je ljude potpuno snabdeti u nepoznatoj i njima za Nemce tuđoj i neprijateljskoj zemlji. Zato su utvrde morale da budu čvrste i teške, trebali su da postoji veliki magacini žita, trebali su da postoji magacini odeće i obuće. Pohrli su vrsni Nemci majstori iz svih krajeva Nemačke. To su bili odlični obučari, odlični majstori, ali kao svi majstori u svim vremenima, oni su morali da piju pivo. Apatinci su veoma ponosni na svoju pivaru. Ona je deo njihove tradicije i njihove kulture. I kako je nastajala fabrika, tako se ona izgrađivala. I sve te zgrade iz doba njenog nastanka danas se ovako divno održavaju. Jer, naime, pivo se pije u Apatinu i proizvodi već 234 godine. I kažu da se po tome može videti da je pivo dobro, zato što se pena lepi na zido i ne pada dole. Oko 1500 ljudi zaposleno je u pivari. A to znači da najmanje 5000 Apatinaca živi i dan danas od piva. Ovakvi konvoji stakla, to je 180 miliona flaša apatinskog piva po celoj Jugoslaviji. Dok se pivopije slade hladnom penom, sigurno ne znaju da je to kao da grickaju ova zrna ječma sa klicama. Ali, zrno po zrno, flaša piva. Pivari kažu, voda je ključ za pivo, a bačka voda je slaba, tvrda, sa viškom gvožđa. U pivari su zato iskopali duboke bunare i za svoju fabriku piva uredili fabriku za preradu vode. To je prvi ključ za dobro pivo, a ne kriju ni druge ključeve. Režim je strog. Uzima se najbolji slad, najbolji hmelj, najbolji kvasac. I taj protokol niko ne sme da izneveri. Kad se sve zažuti i zapeni, eto krigle s penom kao sa kuvarskom kapom. Izvolite. Hvala, vidi kako pivo. Vidi kako pen. Imamo čast da sedimo sa generalnim direktorom pivare. Mandiću, kako je došlo do toga da ova fabrika dobije ime Jelen pivo? Pa vi znate da ovo područje ima mnogo jelena kapitalaca, pa smo mi hteli da imamo pandam tom kapitalcu u kvalitetu jednog našeg proizvoda i tako smo nazvali naše pivo Jelen pivo. Probajte.
ako mi dozvolite, mene kopka to. Znate, svi ovi koji piju alkohol, ove druge alkohole, znate, vino, rakiju, njima to udara u glavu i oni padaju na nos. A mene interesuje koja je to težina u pivu da kad se napije od piva pada se na guzicu. Pravo da vam kažem, ja to ne znam. Ajmo mi probati da popijemo pa vidjet ćemo kako ćemo pasti. Živjeli. Sedim sa potpredsjednikom Jugoslovenskog ribolovnog saveza, sa Josipom Totom. Međutim, po međunarodnim pravilima, svi ribolovci se oslovljavaju sa ti. Prema tome, zdravo Josipe. Zdravo. Koliko ima ribolovaca u Apatinu? U Apatinu ima 1700 registrovanih ribolovaca. Verovatno ima i takvih koji baš ne mare za to da li imaju ribolovnu dozvolu. Da nije to neka opet lovačka priča? 1700 ribolovaca, a 20.000 stanovnika. Istina radi, moram reći da nije. Apatin bi objektivno mogao imati daleko više ribolovaca, s obzirom na vode i te resurse koje imamo. Međutim, ribe je sve manje, pa ljudi nalaze i neke druga zadovoljstva. A da nije ovako ovaj sportski ribolov gluvarenje neko? Pa, pre rata je vladalo mišljenje da je sportski ribolov danguba. Međutim, to je danas jedan savremen sport za sve ljude, pre svega da bi čovjek zadovoljio svoje neke psihofizičke potrebe, a i donekle onog iskonski nagon što se sve više gubi lovca u čovjeku. Josipe, jel možda mi kažeš u dve, tri riječi šta je to pecanje? Pa, verovatno, šta je pecanje, to su bolje rekli Hemingway, Maupassant, Šolohov. Međutim, po mom mišljenju, to je pre svega nada. Nada da će čovjek uloviti nešto krupno, nešto veliko. Verovatno, to je tajna želja svakog čovjeka.
I kad bi to možda preveo, kako ja to osjećam, malo i na šalu, recimo, kad sam bio predsjednik Ribolovnog saveza Vojvodine, a bavim se ribolovom 40 godina, ulovio sam prvi put jednu veliku ribu soma od 15 kilograma. Sada živim u nadi, kad budem predsjednik Ribolovnog saveza Jugoslavije, da ću uhvatiti valjda posljednjeg velikog soma u Dunavu. Taman posla da vam se omakne, pa u Apatinu da kažete da se negde drugde kuva ukusniji ribi paprikaš i to još sa rezancima. Priča se ovo, u svom sudnjem času riba se poverila. Ako već moram da ginem, neka to bude u paprikašu u Apatinu. Svi bi da srknu crveni, ljuti i vreli ključ iz kotlića. Neki kažu, jedna riba, jedan paprikaš. Drugi kažu, jedan paprikaš mora da ima više vrsta ribe. A svi kažu, neka kuvari ukrštaju recepte kako hoće i neka stave u kotliće koliko god hoće ribe. Samo neka budu trezni. A nedeljo, kad u svim kućama kuvaju paprikaš, onda zamiriši cela varoš. I da vam kažem, onda počinju mudrovanja. Kad je paprikaš gotov? Jedan kaže za 45 minuta, drugi kaže za 1 sat, a onaj tamo viče, nije nego on je gotov kad ga skuvaš, pa uvatiš kotlić ovako u ruku, pa ga doneseš direktno sa vatre, a ne ispečeš se. A, nije ni to, nego kaže onaj, a ja uzem ovako pa stisnem pesnicu iznad pare dok se kuva. Pa ako ne mogu prsti da se razdvoje, onda je paprikaš gotov. Slušam ja njih, slušam pa kažem, svete moj, paprikaš je gotov onda kad je gotov. U Čarapari Vukica Mitrović rekli su nam, hoćemo u Evropu, ali niko ne pita s koliko pari čarap. I tu ćemo se obrukati. Naš čova zaostaje. Godišnje podere 7-8 pari čarapa, a na predelji Evropljanin 2 puta više. Zašto mi štedimo čarape, a ne noge? To još nije izučeno. Ali očigledno, utrčavamo Evropu gotovo bosi. Milina je gledati šta končana nit sve ne doživi dok ne postane čarapa. To je priča o koncu i kompjuteru. Iz ovih čuda tehnike nalik na vasionske sprave svako pre podne ispadne i po 4000 pari. Vredne apatinke pletu, peglaju, istežu, sortiraju i proveravaju kao na rengenu da koja nit slučajno nije pukla. I čarapa jedva čeka da predahne na nogama. U Apatinu je odavno ovako. Svakog petka stotine hiljada pari čarapa koraknu svet, a najviše u Nemačku. Entschuldigen Sie mich bitte. Wie viel Strümpfe von Vukica Mitrović fahren Sie nach Deutschland? Wir fahren jede Woche 3 bis 3,5 Millionen. Oh, das ist zu viel. Ja, bis viel verkaufen und gute machen. Das ist beste Strumpfhosen von Jugoslawien. Tragt Ihre Frau auch diese Strümpfe? Die tragen schon. Meine Tochter, meine Frau, meine Nächte, alles tragen. Govori bre srpski da te čitavi svet razume. Šta govoriš njemački, Bogam? Kad smo Jugosloveni, valjda se razumemo. Opet sam se zezno, Jugošvab. Ali ipak, da isteknemo da se čarape Vukice Mitrović prodaju svuda po svetu. Te scene danas su nezamislive. Zamislite, drvarice su prevozile robu, svo blago iz cele Bačke išlo je preko Apatinske luke do Beča. I to običnim drvaricama koje same nisu mogle da plove, nego je morao da ih vuče narod. U Apatinu su se zato proizvodila ovako debela užad. I po 40 konja i 30 momaka koji su se zvali kopitari, to je isto ono što znamo da na Volgi postoje burlaci, a ovde su kopitari. Do Beča je bilo 5000 konja i čitav jedan narod živo je od tog kopitarenja.
putovalo se do Beča i više od mesec dana. Tako je to sve bilo dok se nisu pojavili parni brodovi. A danas je kontinualno u Apatinu izraslo jedno veliko brodogradilište koje gradi brodove za sva mora. To je savršeno moderno brodogradilište i ono u ovom trenutku, kako sam doznao, proizvodi i brodove za Norvešku. U ovom brodogradilištu proizvode se i visoke platforme za eksploataciju nafte, koje stoje u sred mora, a visoke su do neba. U brodogradilištu ima oko 720 radnika i naravno, oni kao i svi radnici navraćaju tu negde ima kafana kod Rozike u poverenju. Oni tu kafanu kod Rozike nazivaju među sobom kafana kod četiri sis. I tu ima i drugih ljudi i tu počinju ovake priče. Zafrkavaju ih ljudi. Kaže, šta to radite? Završite brod, pa ga, taman ste ga završili, pa ga delite na tri polovine. A oni ne vide da su ovi brodovi veliki i veći od kuća. I takva je tehnologija, takav brod, veliki, ne može da prođe ispod Novosadskog mosta. Ali tako, oni se svi ukrcaju u te delove i krenu na put. I sada su oslobođeni u nakrsnih pitanja i putuju do širokih i prostranih mora i na tim prostranim morima, na dalekim putovanjima, oni imaju dovoljno vremena da sastave taj brod i da ga lepo ofarbaju i kad stigne na svoju odrednicu, on je tip-top gotov i može da se naplati. Gde su sportisti igra, tu je i popularni brac. Sizova biti više neće, ali će uvek biti brac. Međutim, malo ko zna za jednu njegovu tajnu. Braca piše neobični leksikon. Drago nam je što ste došli da vam pokažemo ovaj divan sportski objekat koji je izgrađen pre nešto više od 3 godine zajedničkim doprinosom svih naših građana, a sada ga koriste svi naši sportisti i svi učenici. Ovaj divan prostor na površini od oko 2200 kvadratnih metara, koristi se višestruko i u ovu halu u isto vreme mogu da stanu svi naši učenici škole. A ovoga momenta naši veterani rukometaši, evo ih ovde, počinju svoju utakmicu. To su bili nekad čuveni rukometaši od kojih su se plašili i prvoligaški klubovi. Neće braca o svom leksikonu. Možda još nije vreme da otkrije tu svoju tajnu. Ne, nisam zaboravio. Već više od 10 godina ja prikupljam stare bačke izraze koje su koristile naše babe i prababe. Pa evo nekih od njih. Amišan. Čovek koji je sebičan. Prišvidirati se. Doći kući posle lutanja. Pa otuda je izraz prišvidirao se ženi, znači priženio se. Bronzla. Zvono. Kada neko voli da pije, kaže se za njega, ta taj bi popio i crtalo. A za snajku koja voli i druge, kaže se, ona voli da vata kajas. A kad neko stalno govori kontra, za njega se kaže, on je nuzočin ko begečka mati. A kada je neko jelo suviše ljuto, kaže se, ovo treba jesti u ladnoj sobi. Kada žena voli više da šeta po selu, a manje da radi, kaže se,
Ona sam rep na krsta, pa haj huj po selu. A kada nekom ne pođe dobro u postu, za njega se kaže, on je svabio ševe. Čamcima, u hladu vrba, sve ređe se čuje neobična himna. Njoj ne treba ni hor, ni orkestar. Himna je to za jedan glas. Po vetru, oluji i buri, hrabar je kajakaš svaki. Odvažno meti juri, naš kajak brzi, laki. Vesala naši zamah, tala se sve razbija. Mi preziremo strah kad vetar kajak vija. Jer mi smo deca slobode, sinovi Dunava plava, širine, slobode, pobeda, naša je slava. Život ovog gospodina, sportskog i vedrog duha, a on je takav i ovim njegovim, već dalekim decenijima, proticao je sa veslom u rukama. Njegovi mandati još uvek traju, valjda zato što ih vezivo za vodu, a ne za komitet pored koga stanuje. Nalazimo se u jednoj zlatnoj radionici. Radionici Zlatoja Tomina. Zlatoja ima zlatne ruke. Ovim rukama, pogledajte, obične ruke, napravljeno 1000 ovakih čamaca kajaka. Celokupno jugoslovensko kajakarstvo leži na Zlatojim rukama i na Zlatojoj vištini. 45. godine prvi kajak je izašao od drveta. Drvo je bilo jako oskudno. Posle smo pravili kajake od mahagonija i pre 20 godina prešao sam na gradnju olimpijskog kajaka od plastike. Matija Ljubek i Janjić, oni su trening vršili u mojim kajacima. Moje proizvodnje, plastične, a na olimpijadi i na svetskom šampionatima oni su veslali u drugim kajacima jer nima ko na moje kajake da prenese. Zato je, 7 puta si bio prvak Jugoslavije u kajaku. 2 puta si branio jugoslovenske boje na svetskim prvenstvima. A čuli smo, ne možemo da verujemo, da ne znaš da plivaš. Pazi ovako, ne bih rekao da baš nisam plivač, ali nisam onaj plivač koji zna jako dobro da pliva. A ja, hrabrost me drži u kajaku. Ja sam jako hrabar. Meni je hrabrost veća od neznanja. A snovi? Čuo sam da si napravio, pored čamaca koji su osvajali svetska prvenstva, da si napravio jedan čamac, jednu malu lađu koja nikada nije zaplovila. Ova lađa stoji ovde od 54. godine. Šta se to dogodilo da ovaj brod nikada nije zaplovio? Tako divno urađen. I završen i nezavršen. Ima svog razloga zašto ovo nije zaplovilo. On je namenjen da ide put oko sveta, barem da stignem do rijeke. I nikada nije stigao. A zašto nije
ima svog razloga. Društvo mi nije odgovaralo koje bi posada, mislim, društvo posada bi trebala da je, da se složila, onda bi moglo da ide. Pa dobro, kako je konstruisano? To je jedna velika zamisla, to je konstrukcija. Znam da jedro treba da ima 24 kvadrata. To je iz jedne knjige, a ta knjiga, u toj knjigi se nalazi taj crtež, što je Van der Reriol, ali žao mi je, te knjige više nema. Neko mi je digao i nema da ga vrati. Pa da iskoristimo varošarije, da pozovemo toga koji nije vratio knjigu, da knjigu vrati makar poštu. Nećemo mu ništa. Pa lepo bi bilo. U mojim snovima živi devojčica koja hoda put umornih zvezdica, koja nebu briše suze kad tužno je i zove me. Kao torta sa bezbroj sećica i skitnica koja nema predaha, sa duginim bojama u očima koja nikad ne sanja. I danas trebaju mi po ko zna koji put njeni koraci, kad je mesec sasvim žur gleda strenja ko slike u albumima. Za dva njena koraka dao bi bezbroj šabata, za sva sećanja satkana od stihova i bežanja žanja petroli nada. Često znamo da kažemo da nas nešto svrbi, ali da bi znali bolje šta nas svrbi, treba da obučemo neke udeljne gaće, pa ćemo znati bar gde nas svrbi. Nalazite se u ovoj užariji koja je nekada proizvodila ogromnu količinu užadi za maltene za celu Evropu, Holandiju, za Nemačku, za Hamburg je išlo recimo za onu njihovu veliku luku. Mi smo spremni da budemo pokondireni, da se ponosimo sa tuđom sintetikom, da se ponosimo sa tuđim vlaknima, da prerađujemo tuđa vlakna. A svoje vlakno koje imamo, mi to uopšte ne priznajemo. Jer mi smo takav narod, tuđa je uvek bolje nego naše. Zato mislim da ova kudelja ili ova sveta biljka, kako je to Cigan u svojoj priči rekao jednom prilikom kad je prolazio kroz jednu plantažu konopljišta, pre rata skinuo šešir sa glave i poklonio se, a onaj ga kočijaš pita, je li cigo, zašto se ti klanjaš toj svetoj biljci? Kaže, ona je sveta. Pa kaže, zbog čega? Kaže, Ibri, kaže, od nje je moj pokojni otac umro. Kaže, kako je umro od nje? Pa znate, kaže, krao je, pa su ga obesili. Ovo je Picelova banda koju zajedno sviramo već 23 godine u čuvenom restoranu Šaranu. Momentalno nema naš pevača, ali zato će nam pomoći naš beli brat. Odi, Žarko, pomozi nam, brate! Riba roseo kafani, vrti oko glave. To se njive sve zelene, a laske plave. Hey!
prijatno mi je da kažem da mi je otac bio prvi učitelj ciganske škole, možda u Evropi, a možda i u svetu. Osnovana je 1. septembra 1913. godine. I ta škola u kontinuitetu stoji i danas, što je neobično značajno. Ciganska škola imala je u prvoj godini 42 đaka. Otac mi je stanovao u obližnjoj kući udaljeno od romskog naselja približno 4 do 5 kilometara. Zbog dvokratne nastave svakodnevno je odlazio peške, dakle 20 kilometara, i to pola puta peške, a od restorana Šaran dokle je dopirao Dunavac, išao je leti čamcem, a zimi klizaljkama. U nastavni program onda je spadao vrlo važno još gledanje čistoće ruku, čistoće noktiju i ušiju i tako dalje. I teško učitelju ako je ko dobijao packe. Sutradan bi mu čamac bio sigurno potopljen. Došao sam ovde, tako reći, u leglo divljači. Vidite, možda lovačko kaže ubio toliko toliko svinja. Ja ne mogu tu šta da kažem. Ja sam završio svoj lov sa 96 divljih svinja. Vidite, iza mojih leđa moju unučat koji drže trofeje koje sam ja svojim puškama, svojim okom ostrelio. Sada se zaista nalazimo na kraju sveta. Ove obale ničim nisu branjene. Dunav kad hoće, podigne se ovde i do 9 metara visine do vrha ovih krošnja. Ovo je poslednji ostatak, ovaj meander Panonskog mora. Ovde još miriše na Panonsko more. A nekada je cela Evropa izgledala ovako. I simbol Evrope bio je jelen i vepar. A Apatin je svetska sila u odgajivanju jelena i vepra. Ne možemo da se setimo ovde svih mogućih lovaca i trofeja koji su se ovde odstrelili. Ali imam čast da vam predstavim Branka Mijića, koji će nešto da vam kaže. Mislite da je ovo Branetov pozdrav varošarijama? Ne. To je ljubavna rika jelena. I ovde u Apatinu odigrala se najveća ljubavna tragedija. Nešto kao tragedija u Veroni. Brane, čega si ti ovde bio svedok? Šta si ti ovde pronašao? Mojim redovnim obilaskom i osmatranjem jelenske rike za vreme septembra meseca pronašao sam jedne uginule jelenske rogove, naime jedan par jelena u borbi za život i za ljubav našla je svoju smrt ovako zapletenu u ovoj netaknutoj prirodi. Ovo je jedinstven slučaj u svetu koji se dogodio da se ovako jeleni u svojoj borbi za taj svoj ljubavni zov za ženke zapletu sa svojim rogovima i ovo se ne može rasplesti da bi se oni spasli te svoje smrti, nego su u toj žarkoj želji za tim ljubavnim zovom našli svoju smrt ovako kako ih vidite. A šta je bilo sa košutama? Pa kao što to i uvek biva. Našli su verovatno druge mužjake. Au! Au! Au!
kraj puta. Za svaku banju vam je važan slogan. I za našu banju Junaković je već odmah od početka bio pravi naziv. Prc Junaković. E, sad vi opet mislite ono prc, da je to bezobrazno. Nije. To vam je prigrevačko-rekreacioni centar. Ali pošto su je sagradili ovdje u Apatinskom ataru, onda su je nazvali Aprc Junaković. E, to Aprc, to vam je Apatinsko-prigrevački-rekreacioni centar. Tato, dođi i bole izleči i drugima kazuj u par reči da je ono o čem bolan sanjak Apatinska Banja. I zamislite tu, u toj ravnoj bačkoj, šiklja voda sa 700 metara dubine i skrečnjaka od 100 metara sa temperaturom vode od 54 stepena. Dakle, ne može se tamo ni ruka staviti, a da se čovjek ne opeče, ali mi tu vodu moramo hladiti da bi ljudima to zdravlje koje ona pruža mogli pružiti da se u toj banji zadovolje. Banja je sagrađena po tipu salaša i dok smo mi u posleratnom periodu salaše rušili, arhitekta Đorđe Grbić uz našu zajedničku zamisao izgradi tu taj salaš, tu banju Junaković. Banja je savremeno opremljena, ima 154 ležaja sa 4 apartmana, sa terapeutskim blokom i terapeutskim bazenom, sa 12 bazena u kojima je voda topla od 22 do 36 stepeni. Dakle, tu se može kupati staro i mlado dete od jedne godine, pa sve do onih najstarijih koji svojim poznim godinama dolaze ovdje u banju Junaković da dobiju zdravlje. Da je ono o čem bolan sanja, Junaković banja. Doktore Smiljaniću, odnosno Boje Žiku, znate, narod sve pamti, ništa ne oprašta, ali izgleda da ste vi glavni krivac za ovu banju Junaković. Inače, kako da se objasni da se ovo brdo tamo zove Žikino brdo? Šta vam bi da u sred ravne bačke napravite jedno veštačko brdo? Pa znate, banja je ponos svih Apatinaca. Ja sam samo jedan od onih koji je gradio banju. A što se tiče brda, ono je samo nostalgija za rodnim krajem, jer smo mi svi došli sa brda ovdje u ovu ravnu Vojvodinu i mi želimo da jednog dana to brdo uredimo. Ono je tek na pola puta. Ja se nadam kada završimo izgradnju banje, jer svu smo zemlju tamo izvezli, napravit ćemo gore jedan lep mali restoran, jedan ski lift, pa će tako deca pored kupanja leti moći i zimi da se skijaju. Apatinska lepa banja, topla voda, srca meka, fijaker meka njoj nosi, da li me tamo neko čeka? Vranci moji, voljen jure, cigani mi
Priča se da su pre rata u banju išli uglavnom kurve i političar. Dobro, to se misli na one predratne političare, ne ove. Inače, da vam kažem, ja sam bio dosta dugo u politici, pa sam imao jednu anegdotu. Pošto sam ginekolog po struci, a bio sam u funkciji predsjednika partije, jedno me jedna delegacija kaže, čuli smo da su lekari u policiji, ali nikad nismo čuli da je ginekolog. I onda sam se ja dosjetio kad nigde nema toliko seksa kao u politici, ja sam tu stručan. Za svaku banju vam je važan slogan. E, a ja bih vam dao ipak jedan predlog. Ja predlažem, dođeš kilav, odeš žilav. Rešio sam da ostanem ovde na kraju sveta u Apatinu. Znate, ja sam već jedan stariji džentlmen. Moram da se negujem. A ovde u Apatinu su rajski uslovi koji će mi produžiti život. Da ti nije krivo cigla, korpa, čarape, apatinsko pivo. Varošarije, varošarije, to su naše igrarije. Varošarije, varošarije, to su naše igrarije. U Apatin došla snaša da snajede paprikaša, sve od mnogo riblje klanja, topla banja da se sanja. Varošarije, varošarije, to su naše igrarije. Varošarije, varošarije, to su naše igrarije.